Svakako da je potreban sporazum i odavno je potreban, ali je pitanje kakav. Ovo što je postignuto u Briselu i Ohridu, po mom mišljenju, nije u interesu Srbije. Da li je u interesu Kosova? Verovatno jeste. Ono što sam siguran u jednu stvar, da ni po koju cenu ne smemo da priznamo Kosovo. Jednostavno tu to nije samo pitanje morala, nego i pitanje zdravog razuma, jer ukoliko u drugim primjerima, sličnim u svetu i istoriji, nemamo slučaja da je neko priznao odcepljenje dela svoje teritorije, ne vidim da bi bilo normalno to uradimo i mi. Ja sam mišljenja da Srbija u stvari treba da postigne sporazum sa Evropskom unijom. U tom sporazumu status Kosova treba da bude jedna od tema. Jer pokazalo se da kontakti i pokušaji dogovora između Beograda i Prištine do sad nisu dali nikakvog rezultata. O dijalogu bez međunarodnog učešća opet nije realno da se razgovara, jer je nemoguće. A nemoguće između ostalog zbog toga što međunarodni faktor je toliko umešan da on dijalog ne bi dopustio. Ne, zato što je to gubljenje vremena sa obe strane. I uz to Srbi na Kosovu trpe. Pa zamrznuti konflikt se ispostavlja po meni kao sad, u kojoj će formi taj zamrznuti konflikt da traje. To je pitanje u koje nisam upućen. Da neka vrsta zamrznutog konflikta jeste rešenje, očigledno jeste. Ja sam odavno mišljenja da treba postići maksimalan sporazum, a to znači sa Evropskom unijom, koja je tu glavni posrednik, se dogovoriti o punopravnom članstvu Srbije u Evropskoj uniji, a za uzvrat da Srbija pristane na stolicu u Ujedinjenim nacijama za Kosovo. Pa ja nisam siguran više da je Evropska unija dobra opcija i da ne postoji problem Kosova. Da li će neko biti u članu Ujedinjenih nacija ili neće biti, nije nikakva politika. Nije nikakav ni interes, ali očigledno vlastima u Prištini to veoma imponuje. Sve ono što vodi ka tome da ne priznamo Kosovo je za mene dobra varijanta. Ne mislim da je to epohalno rešenje i da čak i kad bi se to ostvarilo, Srbima bi odjednom svanulo. Naprotiv. U svakom slučaju mislim da srpska država mora da se bori za maksimum onoga što je dogovoreno. Na kraju moraju građani da odluče o tome šta hoće, ali pre toga bismo morali da pripremimo teren za njihov istinski izbor, a ne da se referendum pretvori u jedno demagaško sredstvo od kog niko nikakve koristi neće imati. Ne mislim da bi rezultati referenduma mogli ikako da budu drugačiji od ovoga što vam govorim. Da bi na referendumu narod bio za priznanje Kosova, u to ne mogu da verujem. Nadam se da niko od ozbiljnih ljudi u ovoj zemlji više ne gaji takve snove i ne koje takve planove. Rizik uvek postoji, ali mislim da nije preterano veliki. Barem u ovom momentu, što ne znači da neće biti u nekom sljedećem.